Sad sam našao bukov trud. Pčelari ga koriste za omavljivanje pčela. A može se prokuvati i osušiti i sa njim zapaliti vatru. Sad ću vam pokazati koliko sam ja pronašla na jednom starom drvetu, vidiš. Staro baš. Kamerman, dolazi vam. Vam. Mene snima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa druge strane. 8, 9, 10, 11, 12. 12 trudova. Vidio? Kad ja nađem. Aj vidio se.